Ja pre svega zahvalim svim građanima opštine Knjaževac koji su nam pre svega na izborima dali veliko poverenje, to je blizu 70% odborničkih mandata i to je za nas jedna velika obaveza i veliki teret jer moramo i da opravdamo to poverenje. Mi ćemo se trudimo da u narednom periodu stvorimo sve uslove da se u Knjaževcu živi bolje, da budu veće zarade, da jednostavno mnogi stanovnici Srbije požele dođu u Knjaževac i da možda i ostanu ovde. Da bude što manje odliva naših mladih ljudi, a da bude što više priliva ljudi sa strane u našu opštinu. Danas su me izabrali ponovo za predsednika Skupštine opštine Knjaževac i ovim putem se zahvaljujem i svim odbornicima koji su mi pružili podršku i pred nama svima jedna velika obaveza da Skupština opštine funkcioniše onako kako dolikuje svima nama, da sednice budu konstruktivne, da donosimo odluke u interesu svih građana naše opštine.